Ne mogu virovat ko sve danas ne glumi, strašno. I Jurine, mogla sam i prepostaviti. A Jure, Jure, nikad se nećeš promijeniti. Samo čisti za tobom, peri, kuvaj. Čuj, Bela, znaš kaj, ja mislim da mi ti jedina možeš pomoć, ne? A reci. Kad ova moja Lili meni počne kvocat nad glavom, ne? Prvo, daj si najdi posel, daj me oženi, daj operi suđe. Znaš kaj, meni dođe da poludim, da poludim. Jure, hoćeš ti da ja tebi propišem nešto za smirenje, ha? Čuj, ti radiš s ovim luđacima, pa sam si mislila da mi možda propišeš broj nekog profesionalnog killera, ne? To... A da, Jure, pa ti i Lili ste se meni uvijek činili kao jedan jako zabavan par. Ja, to da, mislim, ako voliš crnu komediju, da, da. Ali ja mislim da su svi problemi koje imate samo prolazni. Ja, nego kaj, već 20 godina, Pelica. A slušaj, mogu ti dati jedan savjet, ali on nekad upali, a nekad ne. Da. Evo, svaki put kad ona počne nešto govoriti što tebi ide strašno na živce... Misliš kad zine, jel? Dobro, kad zine. Onda si ti lijepo zamisli da pred tobom stoji jedna zgodna, pametna žena koju bi ti dopustio da govori što god hoće, jer ti je jedino važno kako ona dobro izgleda. Kaj misliš da bi to moglo upaliti? A čuj, kao što sam rekla, nekad upali, nekad ne. Ja. Ali većina ljudi počne gledati svoje žene u nekakvom boljem svijetlu. Nju u boljem svijetlu? Znaš kaj, ja nju mogu vidjeti u crnom mraku. Cure moje, odlučila sam, poslije ću glumica. Da? Da. Super. Zašto glumica? Pa onak, užasno sam full zgodna, jel? I jako volim gledati televiziju, pratim naše hrvatske serije, ne znam, onako, slikat ću se po novinama, upoznat ću hrpo ljudi. Da, mislim da glumu nisi ni spomenula. A, pa to bar nije teško. Da, molim te, Viki, pa ti ne možeš ništa zapamtiti. Evo, recimo, satima čitaš horoskop i na kraju ti ne zapamtiš što će ti se dogoditi. Ček, sam malo. Cure, nemojte mi reći da vi mislite da glumci uče tekst. Hello? Pa sve mi je poznato da ga izmišljavaju. Daj, Jura, daj si lepo zamisli da je Lili neka zgodna cura. Mislim, kojiš onak pravi komad. Evo, na primjer, ko ova. Ova, ne, ta mi nije zgodna. Ova druga, ova. Da je Lili, ono, Dolores Lambaša. Volim malo starije i tako dalje. Lili, došao sam ti. Pa dobro, Jure, gdje si ti cijeli dan? Šta ti je? Šta je bilo? Jesi dobro? Ne, pa meni bu pozvalo. Švidla mi se u bulje, ne mi verovat. Pa mislim, kaj se to meni događa? A šta je? Jel me pripoznaješ? A, kak ne? Čekaj, možda ti je tlak, pa idem ti donit malo vode i cukra. Ma, Belin savjet. Deluje kak podmazan, bogati. Ne, verujem. Lili sliči na Dolores Lambašu, bogati. Pa meni su se svi moji snovi ostvarili. Evo ti, popi. Aha. Sad bolje malo. Već je bolje, a? Sad mi je ko bog. I bolje ti je da ti je ko bog. Jel ti znaš da ja rintam danas cijeli dan po ovoj kući? U međuvremenu sam našla 3 para smrljivih čarapa tu dole na podu. Krevet nisi ni pipnuo, a suđa neću ni spominjati. Pa dobro, Jure, jel ti misliš da će cijeli život neko za tobom kupiti tvoje stvari po stanu? Dobro, Viki, ajde, di bi ti glumila? U sapunicama. Ja mislim da je to najbolje za svaki početak karijere. A faks? Koji faks? Kad si zaboravila da studiraš. Pa on sad nije baš tak važan, jel? Zakaj ti meni hoćeš uništiti sve snove? Zato kaj sanja za to specijalistice. Zato ja nikad niti ne govorim o čemu sanjam. Da, zašto sanjaš njenog dečka, Angie? Molim?
Čekaj, s kojim pravom ti sanjaš Andreja? Ajde, reci. Ma daj, molim te, zakaj bi sanjala Andreja kad ga mogu vidjeti u stvarnosti? Zato ja rađe sanjam, ne znam, tipa Mladena Grdovića i DJ Krmak isto. Joj, cure, moram ići na posao. Blago vama, kad nemate ništa za raditi, samo tu sjedite i fantazirate. A zakaj ti ne zamisliš da Margarita ne postoji? Viki, znaš dobro da se moje fantazije nikad ne ostvaruju. Na, Angel, što ti misliš za početak? Da li bi trebala glumiti pozitivku ili negativku? Joj, ne znam, Viki, ali svakako heroinu. Sad se moram i drogirati, jel? Napravit ću nam pašticadu za večeru, a ti bi u međuvremenu moga poći kupit neko fino vino. Mislio se izležavaš tu cijeli dan ko neki trunto. Ne, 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 napravljam sve kako god ti hoćeš, sve. E, i bolje ti je, a poslije ćeš ići potraži neki posao već jednom. Posao, jel? Ne mogu vjerovati, u ovoj državi niko ništa ne radi. Svak se samo plete u tuđe živote, zanima ga ko s kim spava, ko kome zaljeva cvijeće, misli sramota, zemlja smješka. Ne, našao mi ja posao nekakav, ne moraš se ti niš brinut. Ne. E, super. A nakon toga ćeš spremi svoje gaće i svoje čarape, jer ja ti to sigurno neću raditi. Ja vam napravim sve kako god ti hoćeš, sve. Zlato moje, ne, bez brige budi. Hoćeš da ti pomognem? Kreni. Kaj će ti to? Kaj ne vidiš? Aha, spremaš ormar opet. Ne. Čekaj malo. Zašto si uzela moje stvari? Moram se lijepo obući za audiciju. Vikice, uz dužno poštovanje tebi kao budućoj glumici, ja ti ne mislim posuđivati svoju robu. I mislim da smo s posuđivanjem već davno raskrstile. Stvarno si neka, mislim, Enđe. Ako želim biti glumica, moram lijepo izgledati. Ja? Mislim da bi ti bilo bolje da naučiš tekst. Zakaj? Ma za ništa, inak nećeš dobiti ulogu s tekstom. Pa ja ne želim tekst, Angie. Kak si ti glupa, eh? Pa mislim, svako tekst može nabubat na pamet. Prava gluma je bez teksta, stara. Jura, stari, kaj tebi? Ti si večeras, ono, full dobro raspoložen, a? Jesam, stari, ne mreš verovat. Ja više nemam nikakvih problema. Bo skaj, ubil si Lili. Kaj tebi? Moju Liliku, ne daj Bože. Bio sam jako bele i točno mi je rekla kaj da napravim da me Lili više ne živcira. Čekaj, samo mi nemoj reći da ti je pripisala ove praksitene. Majok, rekla mi je da si zamislim neku dobru žensku, znaš? Čekaj, samo ne kužim kako ona misli da budeš ti to izvor. Mislim, ipak to nije jednostavno. Mamo to izvor, a ti mogu ti reći da recept pali bez prekona. Okej, okay, ozbiljno. Da. A znaš ti kog sam ja zamislio? Znaš onu glumicu Dolores Lambaša? Znam. Ne, ipak ne, super si se to sjetili. Hoće reći, stvarno imaš ukusa. Da. I sad kad Lili neke priča, ja se uvijek setim Dolores Lambaša. Meni ti se život preokrenut, dobili smisla. Koga bi se ja mogla sjetiti? Ferdo, idem na zahod, ne? Hajde se ti posluži, tiho da Lili ne... Ne, nema problema. O, tiho i najtiše. Nema što. Da vidimo mi malo kaj se tu nalazi za prigristi. Imaš pašticade od danas ako si jako gladan. E, bog, Dolores. Noć. Lak može. Kaj, znaš kaj da si duha vidio? Jura. Znaš ti da me sad pozdravila Dolores? Kaj? Znaš kaj, puno piješ? Ne, ozbiljno. Odvaka ti velim, nije. Ali mi je, drago mi je čud da ove beline metode i kod tebe djeluju. Kojiš? Možda, ali ne znam, ja sam sigurno. Daj si zemlji ovaj ranglu i odi kod sebe pojest neki. E, Jura! Kaj? Stari, ja ti...
Ti bi meni rekli, jel da, da je Dolores u tvojem stanu? Ne bi ti to meni slušao? Dolores? Pa kaj je tebi, prijatelj? Bi ili ne bi, a? Ne, pa kaj je tebi? Kakva bi mi rekel, bi do, mi... Dolores? Jel bi mi rekel da je, a? Lili, Lili, odi, odi, idem. Zagrebno treba. No, treba. Slučajno prišlo. Lili! Dolores Lambaš. Možeš si mislit. Mislim, taj Ferdo isto pije ko smuk. Svašta mu se priviđa. Možda ipak, ha? A puste me da spavam! Nisam ja te sreće. Ej, curke, donijela sam peciva, još su topla. Ma, nema šanse, Sanjiš, pa znaš da ja moram paziti na svoju liniju. Mora biti mršava kao i sve glumice. Jo, kako mi će ide na živce, ta tvoja opsjednuto s kilama. Stara moja, pa ti uopće ne kužiš da je to bitno za karijeru. Mislim, i ti bi mogla malo poraditi na tome, ne? Da, a kaj meni fali? Ma kaj slušaš? Pa ne, ako je tak pametna, nek mi objasni. Pa ne znam kako bi ti to baš dobro objasnila. Evo, ja mislim da bi tebe Margarita više cijenila da si mršavio. Jer ti kužiš da si već toliko poludila od izgladnjivanja. Kaj to znači izgladnjivanje? Ja jedva izgovorim tu riječ, a kamoli da to radim. Znate kaj, curke, kad vi ovako lijepo čavrljate, ja ću vam sve pojest, može? Da. Ne znam, cure drage, nekad je jednostavno preteško živjeti s vama. Jel da te je Anđa deblja od mene? Gledam se. Zašto vrijeme tak sporo prolazi? Nekad bi najrađe otišla ranije na posao samo da vas ne moram slušat. Onda iznesi smeće, onda bi mogao otići platiti račune i možeš otići na plac. Dolores, pa... Ferdo, jel ti mene slušaš? Dolores, Dolores... Nije Bela, nego je Dolores. Ferdo! Ferdo! Ha, mislim, nije bila kako Dolores Bela. Gledaj, Bela, mislim, nijedna tvoja metoda nije u redu, kuš. I ne kužim, zake, tvoje metode, recimo, ne djeluju na mene. A što je tebi? Pa s kim ti pričaš? Ha, ne, samo se ponavljam, kaj sve trebam napraviti, kuš. Ovo, ta Dolores, čovječe, kad Dolores, wow. Mislim, nijedna metoda nije prava, osim toga ta Dolores, ona je sad kod Jure. Dobro, Belina metoda još uvijek funkcionira. Dobro jutro. A kaj imam za frištik? Za marindu, jel? Ha, ne znam, ja sam isto gladna. A kaj, nisi niš pripremila? Pa da ti nešto pripremiš, a? Ne, pa daj, mislim da ti smisli nekaj, ne? A zašto bi ja smislila nekaj kad ti možeš lijepo i mislit i smislit? Ne, ja ti ne vrem, gladan ja ne vrem mislit, ne? Ja bom napravil sve kak sam ti obećal, ne? Našao bom si poslal, ja bom delal. Dobro, kaj mi tak gledaš? Mislim, kaj ne veruješ mi? Pa normalno ti ne vjerujem, nisam toliko naivna. Neka, ja ti lepo velim, ja bom napravil sve kak sam ja rekel, ne? Ti lepo napravi frištik, a ja bom svoje gaće i čarape bom ja... Dobro, ajde li i pokreni onda. Odmah! Je, i sve bom pokupio. Evo, već idem. Kaj hoćeš od mene? Zbudili se me, čovječe Bože, znaš da volim spavati do 10. Pa pusti sad spavanje, daj slušaj me. Aj, dobro, gukni, aj. Stari, ja ti mislim da Jura ima Dolores u stanu. Dolores? Kako Dolores? Koju? Pa znaš onu glumicu, Dolores Lambaš? Samo malo, čekam. Misliš ovo tu? Zaki, ja nisam vidio te novine. Jebe, to je ta! Da. Čovječ, pa to je nemoguće. Kaj bi ta klipa ženska radila u Jurinom stanu? Daj, smiri se, Jura laže. Ne, koma, znaš, ja mislim da sam ju ja vidjel. Je? Je. A reci, koliko si pivica zdrmal prije toga? Dobro, sad istina, Jura i ja smo bili u Golubici i
Pocugali smo si par pivica, ali... Pa ne, ne, stari moj, nije. Ja sam siguran da sam... Nego daj, Naške, daj molim te za jednu uslugu. Daj mi pomogni. To reći, kaj hoćeš od mene? Koma, daj, odi ti u Jurin stan i daj to provjeri. Daj, molim te. Pa dobro, dobro, idem, ali ja ti to niš ne verujem. Kaj bi tog zgodna ženska čistila bogati Jurin stan? Ma kaj je tebi? Pa kaj je važno, kaj ti veruješ, ne veruješ? Daj, molim te, idi. Pa dobro. Daj, idi, provjeri. Pa idem, idem. No, onda. Svi pomoreli. Izvolite, tribate nešto. Niš, ovak sam gledam. Molim? Da, nemoj se micati, nemoj te se micati. Znate, viš, sad sam zaboravio za kada sam došao. Nemoj se micati, sjetit bom se ja... E, da, znam. Ja znam ko si ti. Jel, baš mi je drago. Jede, gledal sam ja tebe. Šta, gledali ste moju predstavu? Ama ne, gledal sam tvoju sliku u novinama. Aha, to. Nema ti ja novaca za kazalište, znaš. Dobro, a šta vi tribate? Ako ništa ne tribate, recite, ja imam posla preko glave. E, Malecka, vidiš, upravo to sam te štel pitati. Kaj ti radiš Jurinom stanu? Mislim da se to vas ništa ne tiče. Ma nemoj. Lili nema doma, a ti si ovdje, jeli? Ja, to znači da se tiče cijele naše zgrade, da znaš? E, pa morat ću cijelu vašu zgradu razočarati. Ali nema veze, vi ćete onako sami izmisliti neku priču, jel da? Budi sigurna da hoće. Bok, Malecka. Jesi ti konačno gotova? Da me pusti vježbam. Pa kreveljaš se cijeli dan. Pa ti to, draga, ne bi razumjela. Cure, hoćete da vam ispraćam trač? Da, naravno. 10 kuna. Zaboravim. Evo, dajmo ti 5. 8. Dogovoreno. Cure, se čuje ko se doselio kod Jure? Nema pojma. Ferdo? Glumica Dolores Lambaša. Kaj? Ma daj, molim te. Daj, znaš kaj, lažeš malo, lažeš. Cijela zgrada priča o tome, a ja mislim da sam je čak i vidio. Ma daj, molim te, pa kaj bi ona radila ovdje, please? Nam pojma. I kaj će kod Jure? Da. Jel to neka urota protiv mene? Ja mislim da je u ovoj zgradi jedna glumica više nego dovoljna. To nisi glumica. Molim, bezobrazni kvali. Evo ti 10 kuna, idi vidi šta ta žena tu radi, zašto je tu i otkad je tu. Ajmo, brže. Mislim, ja sad idem u školu, ali kad se vratim... Ali to mi više ne paše. Hvala! Vrati mi novce. Ne treba meni, mali Marko. Idem sama u akciju. Sretno. Hvala. Kak izgledam? Zakaj? Zašto moram izgledati bolje nego ona? Ej, stari, daj. Daj, reci, jesi bil sad kod Jure? Bil sam. I jesi našao tu Dolores? Ne. Čekaj, jesi siguran? 100%. Pa on si vidio Lili. Koju Lili? Pa koju Lili? Pa Lili. A Lili? Ja nisam vidio Lili, ne. Onda ne kužim, ko ti je otvorilo vrata? Jedna ženskica. Pa daj, reci, možda ono duga, crna kosa, onak zgodna. Mislim, ona kad smo vidjeli u novinama. Je, ovako, malo sliči na nju, ali to nije ona. Pa kak sad ti znaš? Ama čoveče, Feldo, kaj tebi? Pa kaj bi tak lepa ženska radila kod Jure, čistila stan, čoveče? Daj paz, ma, istina, Bog, ja sam danas popil malo preveć tableta, pa mi ni za verovati, mi se reći u glavi. Ti boksa, pobrkal sam gospođu Babić i gospođu Dobričku, ma daj me pusti. Pa smije. Ajde. Sve u redu. Ajde. A tu si, ptičice. Jesam, a ko si ti? Ja sam ja. Dobro, shvatili smo da nije bitno ko si, što trebaš? Čekaj, ne misli se sad, molim te. Da upalim svoje oko sokolovo. Ne, nisi ta za koju se izdeš. Molim. Stara, prokužila sam te. Jesi slična toj glumici, ali ne, to nisi ti. Ne. Jesi 100% sigurna? Sigurno. Mislim, kaj bi ti radila inače u Jurinom stanu, ne? Nego, da te pitam već nešto kad sam ovdje, jel? Jesi ti prirodna crnka? Kako ti je to pitanje sad? Pa onak normalno. Mene... Plavuša, inače u životu uvijek pitaju kao jesi prirodna plavuša. Pa ja tebe pitam da li si ti prirodna crnka, jel? Jesam, prirodna sam. Jesi, vraga! E, znaš, ja sam ti inače glumica. Ma da, pa nisam te nigdje vidjela. Pa kad se nismo do sad nigdje srele. Aha, a u kojem teatru igraš? To je tajna, za sad.
ništa onda. Idem ja, jel? Bok. Bok. Znaš kaj, grof, ja ću poludjet, stari moj. Ja sam ti siguran da sam ja sinoć u stanu od Jure vidjel ovu Dolores. Ma, možeš misliti. Stari, ozbiljno ti govorim. E sad, Jura mene pokušava uvjeriti kuš da su to nekakve beline metode, ono kao, ali ja mu od toga ništa ne vjerujem. Ma nema šansi, da je Dolores bila u Jurinom stanu. Ma stari, kad ti velim da je, onda je. Pa čekaj, pa Jure bi nam onda rekao, znaš. A dobro, možda bi rekao, možda i ne bi, mislim, ko to zna. Osim toga, dan danas nisam siguran da li ga dobro poznam. Ti misliš da on od nas skriva Dolores? E, upravo to. A tu neće moći. Ajmo mu mi provaliti usta, a? Čekaj, jesi ti siguran da bi provalio? Pa čovječe, ti pričaš o Dolores. E? Pa ja bi i kod nje provalio, samo da znam gdje stanuje. Jesi ti pričao s Belom o ovom, a? Da, pa jesi ti lud, stari moj. Mislim, bilo bi me sram. Osim toga, kada ja uđem tamo u Jurin stan i onda vidim da to nije Dolores, nego je Lili. Ajde, pa Bela bi se sprdala z mene čitav život. Jes, imaš pravo, bolje da ona ništa ne zna. Molim, znaš kaj je ipom, stari moj, najbolje da mi kužiš ovoga s Giljama. Ajde, kužaj ti to. Ajde. Inđi! I šta je bilo? Ma daj, molim te, curka mi nije ni do koljena, ono. Ma da, kaj tak mala? Nije mala. Slušaj me, ako ja nešto znam u životu, onda znam da ta ženska u Jurinom stanu nije glumica. Eto, bravo, onda si ti jedina glumica u zgradi. I jesam. I znaš kaj mi pokušala uvjeriti? Da postoje prirodne crnke. Koja fora. Ti daj mi dobaci jednu jabuku, gladan sam. Jure, digni se i uzmi je sam. Glej, si boga. Mislim, stvarno. Boga, dečki, ste čuli? Niš me ne sluša. Nije mi u stanju jednu jabuku dobaciti na sofu. Boga te. Imaš, hvala Bogu, dvije zdrave ruke i noge i možeš je uze sam. Gle, služe ti, pa ke ne bi mogla možda u znak ljubavi mi dobaciti jabuku na sofu. To ti ni palo na pamet, jel? A vidiš, nije, ali mi je već par puta palo na pamet da te zdimim tavon u glavu. Tebi je u stanu Dolores. Čekaj, tiho, grof. A kaj je tebi? Pa kaj hoćeš da Lili čuje za beline metode, pa kaj je tebi? Šta to Lili ne smije čut? Gle, Lili, daj, nerviraš me, daj odi tamo. Šta je to, da si to ljudi? Gle, Lili, ako ti lepo velim, odi tamo, onda odi tamo. A ne zovi me više Lili, nisam ja Lili, nego Dolores. Kaj je Dolores? Pa šta je vama, šta ste blenili? Lili je dobra prijateljica od moje matere i zamolila sam je, pitala se li mogu biti tu par dana dok se moj stan farba i rekli da mogu. Šta? Tak, to je tak. A nego šta misliš zašto sam tu? Bilo mi malo dosadno u životu pa sam došla tebe služit. Pa šta Lili nije rekla da ću ja biti ovdje? Pa rekla je da ona ima nekakvu prijateljicu. Ka, pa mislim, ne znam. Pa gledaj, ja s njom uopće o tom ne razgovaram. Pa kaj je tebi? Primijetila sam. Meni je rekla da si malo blentav, ali da se volko blentav nisam očekivala. Dolores. Jel mogu ja dobiti jedan autogramček? Tako da se mogu malo hvaliti tu u našoj golubici, Dimi, Ceglu, tako. A ti si sigurno Ferdo, jel da? Yes. Lili je imala pravo. Sad mi je potpuno jasno zašto ti je Suzana pobjegla. Je. Ja sam Jozo Bubalo, zvani grof. Ja ti imam neke ljude u Njemačkoj, znaš, producente, pa mogli kakav posao da snimiš, na primjer, film u Njemačkoj. A na primjer, da ti njega nazoveš i pitaš ga da ti posudi par košulja, jer ova ti stvarno grozna, ne daš se gledat u njoj. Voli moje samouvjerene žene. Nitko ne voli samouvjerene žene. Žek, pa kaj je ovo stvarno Dolores, pa ja ne vjerovam. Ajde, nemoj slini tu po podu, sad sam ga oprala. Mora biti čist kad se Lili vrati, znaš? Volim Dolores. Koji sam ja, kreten. Ej, ja. Ja ne mogu vjerovati, Jure, da si ti cijelo vrijeme mislio da je Lili Dolores. Pa razlika se vidi s mjeseca. Da. Pa znaš kaj, za sve je Bela kriva. Je, ja šta je? Ja sam vam rekao da se Beli ne može vjerovati. Šefljo,
Reci meni sada ti, tko je u ovom stanu najdeblji? Sanja. Daj, Enđi, požuri s tim jelom, hoću se oprat. Pa dobro, možeš malo pričekati, ugužit ću se. Enđi, moraš prožvakat hranu 30 puta prije nego što ju progutaš, zna. Ma jo, ne zanimaju me ti zakoni žvakanja, jednostavno požuri. Evo, Česure, hej, ljubav. Bok, Andreja, hoćeš jesti? Pa... Cure, mislim da je moje pranje suđa završilo. Enđi, ti dovrši. Mislim da je onda bolje da ne jedeš. Znaš, Viki ovo slagala i... Pa nisam ni gladan baš. Andrej, ja postajem glumica. A jel, kako to? Odlučila sam. Odlučila si, bravo! Mislim, odluka je najvažnija, kasnije sve je jednostavno. Pa kad smo već kod glumica, mislim da sam sreo jednu u hodniku. Kako, molim? Zašto? A mislim da se zove Dolores. Ja daj, molim te, ta se samo predstavlja, sigurno ko ona nije, sigurno ona prava. A, vidiš, meni se isto nešto činilo da je... A zašto si ti nju gledao? Daj, Sanja, slučajno sam sreo ženu. A daj, Sanja, stvarno pusti ga. Da, uostalom, Andrej sigurno ne bi gledao lažne glumice. Lili, ne znam kako da ti zapalim. Ne trebaš ti meni zahvaljiva, stričo, moja vrata, moje kuće su uvijek za tebe otvorene. Pa ja tebe znam od kad si se rodila. Hvala ti. Sad moram jurit na predstavu. A ti jesi obavila sve što si imala? Ma jesam, naj ne pitaj, umorna sam ka pas. Ne volim ti ja ovako putovati na kratko. A jesi se ti, reci mi, dobro o mom Juri brinila? Uf, ali bila sam stroga baš onako kako si mi rekla. Neka. Me on hrabar, ne da se. Da. Malo si ga previše razmazila. Ali ajde, bar sam ga naučila da sam slaže svoje čarape. Me Isusa, voli jesi. Pa ja to nisam uspjela cijeli život. Mene te Dolores nije lako s njim, znaš, ja se puno s njim svađam. Trebaš mi malo oštrije, ne popuštat mu toliko. S tim da je on Kamilica, kakvi su drugi stanari. Oni ne da ne znaju šta govore, pa oni ne znaju šta vide. Znaš da su oni mislili cijelo vrijeme da sam ja ti? Eto, no. Ajde. Biži, mila moja, puno ti fala. Ajde. Hvala tebi. Ajde, lipa moja, vidimo se mi, vidimo. Eto. A moj Jure, nesreća moja, ako te Dolores nije naučila pameti, pa kako ću ja onda?